To je to, probudile smo se, pokazale smo zašto smo došle, pokazale smo naš karakter, pokazale smo ono što je karakter naše nacije. Ne znam zašto smo bile uspavane, šta nas je kočilo, ali sad smo na pravom putu, nadam se. To je recept za pobedu, drugačije ne možemo, mi nismo skup velikih zvezda, imamo ih naravno, ali samo borba. To je ono kako možemo da dobijemo utakmicu. Sve za tim! Danas je bilo sve ili ništa i što nam je trener pre utakmicu rekao, moramo da damo i 120% svojih mogućnosti. Borile smo se jedna za drugu, borile smo se za našu državu, nismo smele da odemo kući, prosto nismo smele. Jeste. Jeste. Nažalost, takav nam je mentalitet da moramo sve, kad je teško, ne znam zbog čega, ali prosto je tako, otežali smo sebi maksimalno i sad kad je bilo teško, onda smo pokazali pravo lice.